Sinisa šta idemo jest? Idemo jesti jednu hranu. Zove se Ivana. Patka. Patka. Ali ne iz nosa. Mazga. Mazda? Ha? Si ti preteku koga? Ne, evo, preteku me kombi. On ide mobitel, servis mobil. On ide popraviti mobitel. Dakle, skontali smo da idemo patke jest. Koliko pataka ćemo pojesti? Osam. Pa nemam ja toliko velik kokošinjac. To jest patkošinjac. Kako se kaže? Kako se kaže pat, za patke? Pačinjak, vidiš da Ivana zna, Ivana zna. Pačinjak se zove. Znači, nešto smo naučili vozeći se... Eno piramida tamo, ne, piramidama se vozeći. Eno tamo je miramida. Siniša, šta je ta piramida? Šta je to, ljudi, šta je to? Egipćan. Ispod ima bolnica. Keš za srce. Znači, ako ti slomi neko srce, ti odeš po novi. Ha! Ko je rekao da ljubav ne možeš kupiti ovom se? Je li dobra bila patka? Pojeli smo pače. Pače. Đurđe, je li bila dobra patka? Ne marem da diše. A prošli smo pored Boga King. Htio sam si ponijeti jedan da se stavim u džep. Stavim u džep i onda nibljam. Nibl. Što znači nibl? Pa nibl. Nibling. Pa niblaš. Grickaš. Ali nije na njemački, nego na nekom jeziku kojem nisu još izmislili. Nizozemski. Nigdje zemski.